Da li ste čuli za reč duhoklonuće? Ne. Evo, to je nova najlepša srpska reč, izabrana je juče, i šta mislite o tome? Duhoklonuće je inače zamena za depresiju. Ne znam šta bi vam rekla. Jel vam se dopada? Pa dopada, što da ne. Duhoklonuće? Pa možda sam i čula. Izabrana je za novu najlepšu srpsku reč i zamena je za depresiju. Kako se vama dopada? Pa mislim da je bolje. Jer sama reč depresija nam je nepoznanica, a koristimo je mnogo. I onda je možda ovo bolje. Onako, nije loše. Može da se uzme, da se koristi. Ne znam šta bih rekla, ako lepše zvuči i bolje, onda sigurno da je bolje. Pravo da vam kažem, i nepoznata reč. Ja to sad čujem. Duhoklonuće je reč koja je pobedila na takmičenju za najlepšu novu srpsku reč, koju je organizovao sajt Mala biblioteka iz Londona. Ova reč zamenjuje termin depresija. Drugo mesto zauzela je reč prohujak, a treća najlepša nova srpska reč je prikačica. Profesorka srpskog jezika i književnosti u Vranjskoj gimnaziji Tanja Rosimović mišljenja je da reč duhoklonuće treba upotrebiti u svakodnevnom govoru ili u poetskom smislu. Šta je reč depresija? Pa to je termin jedne nauke, psihologije, medicine. Čim je termin, njegova karakteristika bi bila da mora biti jednoznačan i da mora biti internacionalni, znači univerzalan, prepoznatljiv u svim jezicima. Tako da možda nije baš srećna okolnost što se takva reč uzima i menja. Hoću reći da će depresija uvek ostati kao termin. Međutim, kad se ta reč koristi mimo naučnog stila, u svakodnevnom govoru ili čak i u poetskom tekstu, svakako bi trebalo da bude zamenjena. I do sad je ona bila zamenjivana rečima kao što su klonuće, kao što su bezvoljnost i tako dalje. E sad, ovo je jedna kovanica, duhoklonuće, koja, eto, onda u tim takvim stilovima, poetskim, razgovornim, znači mimo nauke, i takako ima svoju primjenu. Međutim, depresija mora ostati kao termin psihologije i medicinskih nauka i kod nas i u svetu. Nas je zanimalo i koja je po mišljenju naših sugrađana najlepša vranjska reč. Najlepša vranjska reč? Srkću. Merak. Merak, jest. Moglo bi se reći, da. Najlepša reč mi je čaršija. Merak. I dok je većina građana izabrala reč merak, profesorka Rosimović odlučila se za izraz tanko ćutan. Ja mislim da ih ima mnogo. Ali eto, u ovom stilu skoro sam čula i dopala mi se, to je pridev, tankoćutan ili tankoćutna. Opet bi to bio sinonim za senzitivan, osjećajan i tako dalje. Tankoćutna. Možda treba proveriti, možda ta reč iz dijalekta već ušla u standard, jer to se dešava, standard je otvoren za dijalekatske reči, ali je sigurno da se u narodu čuje. Ja sam je čula od starijih osoba i vrlo mi se dopala. U izboru najlepše srpske reči među prvih 10 našle su se i smućak, susramlje, otkazniti, uzrenje, premisliti i opazica.